Hvala veliko World of Warshipsu što su sponzorisali ovaj video. World of Warships je odlična taktička igrica u kojoj idete u pomorske bitke sa velikim istorijskim brodovima. Mape na kojima se igra su prelepe i postoji preko 200 brodova. Možete je igrati sami kao i sa prijateljima u timovima. Registrujte se putem linka u opisu i dobijate specijalni početni paket vrednosti 25 evra u koji je uključeno 200 dubluna, 2 moćna broda, 2,5 miliona kredita i 7 dana premium akaunta. Ovaj paket se dobija samo uz prvu registraciju. Registrujte se i probajte World of Warships, pošto je jako zanimljiva igrica i još plus dobijate ovaj lep početni paket vrednosti 25 evra. Link vam je dole u opisu. Ćao svima, kao što sam rekao, znači ove godine opet radimo onaj serijal, jeli računar za, već smo uradili za 200 evra, tako da je sada na redu za 400 evra, pa je sljedeći za 600, pa 800, pa za 1000. Dakle, sad radimo za 400 evra, ali prije nego što vam pokažem računar koji sam ja sklopio, pokazat ću vam jednu alternativu, znači za jedan procesor koji treba da izađe relativno skoro, koji sad nije izašao, tako da nisam mogao sada da ga uklopim, a i ono, malo je neuobičajanije, sad ću da vam pokažem, znači, ajde idemo. Dakle, treba uskoro da izađe četvrta generacija Ryzena sa grafičkom karticom, dakle, to su oni što imaju na kraju oznaku G ili GE, i recimo, bilo bi jako dobro sada sklopiti računar, recimo, sa 4300G ili sa 4600G, zato što vi ćete tu već imati sasvim pristojnu grafiku, znači vi ćete već moći da se igrate, ono, sad, ne, naravno, 4K 60 frame po sekundi itd., ali moći ćete se igrate bez problema i možete, znači, da umjesto pare što biste dali na grafičku, da poboljšate RAM ili šta god vam već treba, i onda jednog dana kada skupite pare, samo bucnete grafičku karticu i vi onda imate bukvalno odličan računar i uradili ste odličan upgrade. Tako da kada izađu ovi procesori, ovo uopšte neće biti loša opcija. Pogotovo ako želite da napravite neki gaming računar, a da bude onako jako mali. Recimo uzmete ovaj Ryzen 3, ovdje vam bukvalno ne treba nikakvo jako napajanje, ne treba vam grafička, a sve ostalo možete nekako da zgurate. Tako da zapravo možete napravite jako mali računar. Ja sam čak razmišljao o tome da uradim. I dalje razmišljam, možda će i biti. Ali eto, u svakom slučaju, znači, ne možemo sad ovo da izaberemo, postoje, znači, treća generacija, ali bolje sačekati malo za četvrtu, pa eto da znate, znači da ovo isto nije uopšte loš izbor. Ali dobro, ajde da vidimo kakav računar jesmo napravili, pa krećemo od procesora. Znači, šta sam drugo mogu da uzmem osim Ryzena? Dakle, Ryzen 3 3100, našao sam ga za 13.180 dinara, znači to mu ga dođe nešto malo preko 100 evra. Dakle, 4 jezgra, 8 logičkih jezgara, 3.6 GHz, onda boost do 3.9 GHz, 2 MB L2 cache-a, 16 MB L3 cache-a, 256 KB L1 cache-a, PCIe 4.0, dobijamo Wraith Stealth, znači ono nije osvetljeno ništa, ali u suštini ovaj cooler će za ovaj procesor da radi odlično, 65 W, podržava DDR4 do 3200, tako da ono, stvarno mislim da je ovo jako dobar procesor za svoje pare. U suštini, rekao bih možda čak da je ovo trenutno FX6300 svog vremena, tako da ono, za gaming ovo mislim da je jako dobar izbor. Znači ono, osim ako baš ne želite da date ono više para, da baš imate ono ne znam ja kakav računar, u suštini ovaj procesor će završavati posao bez problema. Na kraju ćemo da pogledamo i neke FPS-ove u igricama, tako da jeli, ovaj procesor topla preporuka. Idemo dalje na matičnu, znači matičnu sam malo se stisnuo, tako da smo našli ovu, dakle A320MA Pro od MSI-a, našao sam je za 5625 dinara, znači koliko mu ga to dođe, nekih 45-50 evra, tako nešto. Znači ono, podržava DDR4 do 3200, kad se overclockuje, znači ono, nema sad ništa tu ona posebno, razumete, sad ajde da vidimo galeri, da vidimo šta ima od konektora, na primjer. Znači, ono, vidite, imamo, koliko imamo, 1, 2, 3, 4, 5, 6 USB-ova, tako da, ono,
ništa posebno, ali će nam završiti posao, jeli? Tako da, ono, ne bi mogao da se bunim. Također, sad nije ni za overclockovanje, ali iskreno mislim da nema ni potrebe overclockovati. Recimo, ja nisam overclockao svoj računar, ne pamtim. Znači, tek sad vidim ovdje da sam imao ove portove, ja ih gledao ovdje. Znači, ajde, pogledamo još jednom. Znači, imamo ovo što nam apsolutno ne treba, ne znam šta će tu. Ovo također što nam apsolutno ne treba, ne znam šta će tu. HDMI, to je super. Recimo, ovo bi bilo dobra grafička, to jest matična ako biste uzeli onaj procesor sa, ovaj, sa grafičkom, LAN i audio, tako da, ono, kažem, ništa posebno, jeli, nemamo, ne, mislim da čak nemamo ni za, za M2, ajde da srčujemo M.2, nemamo, zapravo moramo ovdje u specifikacijama, ajde vidimo, M.2, da, ne, nema, znači čak ne podržava ni M.2, tako da, ono, kažem, ovo je u suštini minimum minimuma, ali meni je nekako ipak bio veći prioritet da imamo što bolju grafičku i procesor, pošto ipak nam je gaming, jeli, prvi u planu, ali ono, sad vi naravno sklapajte sebi računar šta vama treba. Idemo dalje na grafičku, dakle, našao sam Radeon RX 570 Armor 4G OC, dakle, našao sam je za 12.789 dinara, znači nešto malo preko 100 evra, i u suštini za te pare ovo je jako dobra grafička. Opet kažem, vidjet ćete na kraju igrice i FPS kakav proizvodi, znači ova grafička i ovaj procesor, mislim da ćete biti, ja sam recimo bio iskreno iznenađen, nisam očekivao tako dobre rezultate. Idemo dalje na RAM, znači RAM sam uzeo Kingstonov DDR4 2660 MHz, KVR26N198/8, dakle, uzeli smo dva stika od 8 GB, 2666 MHz, znači ono, ne izgleda ništa posebno, znači ono, najobičniji onaj RAM, jeli, 3773 dinara je jedan, što znači da nas dva izađu 7546 dinara. U suštini ovdje smo opet ispunili, jeli, da imamo, znači 16 GB je za gaming odlično, 2666 je isto jako dobro, znači ono, naravno može više, ali za ove pare mislim da je ovo super, i također, znači, imamo i dual channel, tako da mislim da smo sve ispunili. E sad, naravno, može bolje, ali za to treba i više para, tako da mislim da smo ovdje super prošli. Idemo dalje na SSD, dakle, uzeo sam Kingston SA400S37/480G A400 serija, dakle, to je ova A400 serija, znači, našao sam ga za 6321, znači, uzeli smo ovaj 480 GB, dakle, ima 500 MB read, 450 MB write, tako da, ono, 480 GB, sad opet kažem, nije najviše, ali ograničeni smo budžetom. Ako želite više, morate više para da date ili da uzmete hard disk kako biste imali više kapaciteta, ali mislim da nikako ne sme hard disk da bude boot drive u 2020. Tako da, jeli, ovo je za sada super, znači, ono, moći ćete da imate nekoliko velikih igrica, pa ako vam baš zafali mesta, znači, onda možete da okupite hard disk, ali, ono, mislim, 480 GB je dovoljno, ono, da li vam baš treba sad da imate instaliranih 10 igrica, ono, od 60 GB, jeli, tako da, ono, sad to sve zavisi od vas, kažem, vi možete da uzmete i samo hard disk, ali ja to ne preporučujem. I za kraj idemo na kućište i napajanje, znači, ja sam našao ovo, LC Powerovo, LC7035B, E sad, imam samo jedan mali problem, a to je da tu gde sam ja našao, jeli, po ceni od 2571 dinar, piše da ima napajanje od 600 vati, ali problem je što ovde na sajtu proizvođača ne piše da ima napajanje uopšte, i također i po slikama mi deluje, jeli, da nema, tako da, ono, da li su sad možda oni ubacili neko svoje napajanje pa napravili, jeli, kao bundle, ne znam, znači, evo, kao što vidite, prazno je kućište, ili je možda to neka varijanta koja je tu sa napajanjem, ne znam, ali u svakom slučaju nije bitno, zato što sam našao kućište koje je jeftinije od ovoga i koje dolazi sa napajanjem od 500 vati, znači, ono, proverio sam, tako da je to sigurno, tako da, eto, znači, u svakom slučaju može, znači, za ove pare da se nađe kućište sa napajanjem. E sad, naravno, ovo napajanje je sranje, ali mislim, ono, ovdje smo sada malo na budžetu, a ove komponente nisu preterano zahtevne, tako da, ono, radit će posao, ali u svakom slučaju, ako imate malo više para, definitivno bi trebalo da se upgradeuje napajanje.
ili ono, koristite ovo, znači ono neko vrijeme, mislim, poslužit će realno, ali eto da kažemo, imajte na umu da bi trebali da ga zamenite ono u narednih godinu, godinu i pol. Evo je ovako cijela lista, znači da možete da vidite i znači kao što vidite sve ovo je izašlo 48.032 dinara, znači što dođe nešto malo preko 400 evra, znači nekih možda 408 evra, tako nešto, znači malo smo probili budžet, ali nije ništa strašno, u svakom slučaju možemo da kažemo jeli da je ovo računar od 400 evra. E sad, u zavisnosti od vašeg budžeta, jeli ako imate malo manje ili malo više para, znači šta možete poboljšati ili šta možete da smanjite, recimo ja ne bih dirao procesor i grafičku i RAM, mislim da je to odlična kombinacija, naravno, može bolji procesor, može bolje ovo, znači ako baš želite više para da date, ali jeli u kontekstu računara od oko 400 evra, mislim da je ovo odličan izbor i da ne bi trebalo dirati. Šta možete da poboljšate, znači definitivno matičnu i definitivno napajanje, znači te dve stvari bi trebalo poboljšati, ali kažem i ovako će raditi bez problema, također ako vam treba jeli dodatni hard disk ili nešto. A šta bi se moglo smanjiti, recimo, možete recimo kažem da izbacite ovaj SSD pa da stavite manji ako ne želite ono baš puno igrica da igrate, ili da možda kupite neki ono malecki SSD čisto za Windows i onda neki mali hard disk za igrice, znači to bi isto bila dobra opcija, mada ja sam ipak ljubitelj da imate jedan što veći SSD ili čak dva SSD-a, znači ono, ali sad kažem to sad već sve zavisi od vas. Znači u svakom slučaju RAM, procesor i grafička mislim da su super za ovu cenu, a ovo ostalo znači sad u zavisnosti od vaših novčanih mogućnosti, jeli, da li vam treba manje, da li vam treba više, eto sad znate šta otprilike možete da smanjite ili da povećate. E sad, hajde da pogledamo mi kako se ovo pokazalo, znači evo ja sam našao znači RX 570 i Ryzen 3 3100, pa hajde da vidimo znači kako se pokazalo. Znači evo ovdje imamo neke igrice, recimo Assassin's Creed Odyssey, koja je poprilično zahtevna igrica, hajde da je pustimo. Znači evo, kao što vidite, na 1080p high, znači evo imamo znači average 50 fps-a i još kažemo, još ovdje piše znači da 2 do 5 fps-a gubi se zbog snimanja. Tako da ovo je jako dobar rezultat. Ajde da pogledamo, znači čak na 1440p, znači ja sam mislio da ova konfiguracija ne bi mogla ovo, da me neko pitao da li može, iz topa bi rekao ne može, ali evo, kao što vidite, na high opet znači imamo 29 fps-a, što je igrivo, pogotovo kada uzmemo u obzir jeli, da se 2 do 5 oduzme zbog snimanja, znači evo sad je average 30, i još plus, znači vi ne morate da igrate i na high, možete da spanjite na medium i onda ćete vjerojatno imati već nekih možda 40-ak, jeli? Tako da ovo je zapravo jako, jako dobar rezultat, iznenadio me je. Znači evo vidite, evo sad imamo evo 40, ono jeste da je prosječno 33, ali evo, znači mi u suštini ovdje sad igramo sa 40 fps-a, što znači da kad bismo spustili na medium, verovatno bi bilo trenutaka kada udaramo i na 60 frame-ova po sekundi, što je, kažem, meni stvarno totalno neočekivano bilo. Ajde vidimo koje još igrice imaju, recimo, mislim CSGO competitive, ono, da li treba to uopšte da probamo. Evo, Far Cry New Dawn, ajde da vidimo kako će se ovom pokazati, znači 1080p na ultra podešavanjima. I pogledajte, imamo 69 fps-a prosječno, mislim, ono, da treba nešto dalje da pričamo. Ajde vidimo kako se pokazalo u 1440p. Znači, evo imamo 50, znači evo, ali ono, vidjeli ste, evo 59 je pisalo u jednom trenutku, evo sad 63, što znači da ćemo imati vrlo često zapravo i 60 frame-ova po sekundi, a pazite, igramo, znači, novi Far Cry na ultra podešavanjima, tako da je ovaj računar više nego sposoban za gaming. Ajde da vidimo Red Dead Redemption 2 na 1080p, dakle da vidimo, ovo su medium podešavanja, i imamo, znači, evo, 56 frame-ova po sekundi prosečno. Ajde da vidimo na 1440p kako se pokazalo. Znači, opet imamo jako dobre rezultate. Znači, ono, 43 frame-ova po sekundi prosečno. Još kažem, opet kad dodamo ovih 2 do 5 što se oduzme zbog snimanja. Znači, eto, vi čak možete da igrate u 1440p Red Dead Redemption 2 na računaru koji košta 400 evra. I ajde za kraj, čisto radi fore, da pogledamo Fortnite u 1440p. Dakle, ajde vidimo da dođe ovo, da vidimo koja podešavanja koristio.
Dakle, koristio je high podešavanja i imamo 66 frame-ova po sekundi prosečno, što znači 70 frame-ova po sekundi prosečno tehnički. Tako da, eto kakvu sam ja konfiguraciju našao za oko 400 evra, znači prešli smo malčice budžet, ali ništa strašno. U svakom slučaju, ovo bi bio jedan jako sposoban računar za gaming. Tako da, to je to, vidimo se u sljedećoj epizodi kada ćemo snimati za 600 evra. I to je to.